Sa nama je Dragan Marković Palma, predsednik Jedinstvene Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, volje vas našao. Ako mi dozvolite samo da dodam još nekoliko rečenica, pošto je u subotu i bit će u subotu jedan od najtoplijih dana. Preporuka je da građani Srbije dođu u Jagodinu. Imamo 9 bazena, akvapark, najjeftinija cena u Srbiji. Imamo i zoološki vrt i muzej voštenih figura i veliki Vivo shopping centar. Tako da, eto, izvinjam se što sam malo vam uzeo vremena za EPP i rekljam što bi rekli neki... Dobro, ali to ste vi dodali s obzirom da... Pa nije to toliko EPP koliko Beograđani u velikoj meri već godinama dolaze u Jagodinu, uglavnom za nikada. Ali nakon jutarnjeg programa koji gledaju ovdje kod nas, onda lepo se spakuje, pošto je Jagodina blizu i pravac na bazen. 135 kilometara. Tako je. Da, da samo da vam kažem da dolaze dosta iz Novog Sada, iz Vojvodine i... stranci koji se nalaze u tranzitu, prolaze kroz Srbiju. Tako da svakog dana imate najmanje 50 registracija iz nekih drugih gradova koji dođu u Jagodinu da ne da samo provedu jedan dan, nego više dana. Vikende uglavnom. Gospodine Marković, juče je u Novom Sadu, posle 27 godina, obavljen pomen žrtvama zločinačke akcije Oluja, što je jasan pokazatelj duhovnog i nacionalnog preporoda Srbije. Pa posljednjih 9 godina taj dan se obeležava i naravno da je to dan kada nikada ne možemo da zaboravimo ne samo mi, nego ceo svet, znajući šta se sve desilo i da su tada stradali stari ljudi, nemoćni, civili, deca koji nisu imali veze sa ratom i sa političarima koji su tada doprineli da dve republike, odnosno Hrvatska, napravi takvu agresiju nad Srbima i protera Srbe sa svojih ognjišta. I juče ono što smo mogli da vidimo, a posebno da nas podsete oni glumci na vreme kako je to izgledalo i šta su sve doživjeli, stvarno je bilo jezivo i da svako ko je gledao nije mogao da gleda to što bi naš narod rekao mirnom dušom. Ali šta je najveći problem? Najveći problem što je Hrvatska član Evropske unije. I Evropska unija se ne oglašava. Ne oglašava se i Evropska unija dozvolila da Hrvati danas slave uz muzički program, progon, ubijanje Srba, što nikada na svetu se nije desilo. Ali ja bih vas zamolio da malo danas pričamo o nekim svežim temama. Vidite, teme su nam nametnute. Ukrajina i Rusija. Crna Gora, gde je Dritan Abazović potpisao temeljni ugovor, sad Milo hoće da ruši taj temeljni ugovor. Tajvan i Kina. Mi imamo tekući problem sa Kosovom i Metohijom. Vratila se korona. Pojavio se sada, odnosno pojavile se majmunske bokinje. Iako mi po celog dana samo to gledamo, narod pada u depresiju, nema ništa sveže. Ne mislim ja to na vašu televiziju ili nešto što daje satisfakciju za bolje sutra, kako da svaka porodica obezbedi grejanje, da preživi zimnicu i tako dalje. Da se malo bavimo i temom gospodin poljoprivredni proizvođač. Nikada nije bila jeftinija cena žita, nikada nije bilo skuplje đubrivo i nafta. I pazite, i ako mi sad svakoga dana slušamo analitičare, a to su teme koje mogu da traju mesecima, da sa druge strane ne govorimo o autoputevima koji se prave, o tranzitu kroz Srbiju, nikada veći tranzitni saobraćaj nije bio nego sada, ove godine, mislim na sve one koji prolaze kroz Srbiju i odlaze i u Tursku, i u Bugarsku, i u Grčku, i u neke druge države. Rat Ukrajina-Rusija. I pazite, mi sad imamo 100 analitičara i svako na svoj način ima neku analitiku i neko svoje viđenje. Ali da vam ja kažem, kao čovjek koji živi u centralnoj Srbiji i dugo sam u politici i pratim sve te događaje. Znate kada će stati rat između Ukrajine i Rusije?
kad ukrajinski vojnici polože oružje i kažu mi više ne želimo da ratujemo. Jer pomoć od Evropske unije, od Amerike, odnosno nekoliko zemalja iz Evropske unije, od Amerike, Ukrajincima, ajde sad istrajte, dokle da istraju, do posljednjeg Ukrajinca. Vidite kako Ukrajina izgleda. Mi smo rekli da je agresija nad Ukrajinom, ali Srbija ne može da uvede sankcije Rusiji i da mi sada uvodimo Rusiji sankcije, a Rusija i dalje izvozi gas u zapadne zemlje, sarađuje sa njima i tako dalje. I kad sve te teme nabrojem koje su loše, šta onda svako od nas koji sedi kući i gleda uveče televizor ili preko dana ili jutarnje programe i tako dalje, znači nema ništa lepo da čuje, ne mislim lepo da smo mi krivi sad u Srbiji za sva ta dešavanja. Ali evo, na primjer, sabor trubača u Guči. Oči su nam izvadili sa Exitom. Ja nemam ništa protiv Exita. Svi mediji 50 puta dnevno. Ali bilo jutro se ovde ili ne znam na nekoj televiziji kad počinje sabor trubača u Guči i koliko dana traje i koliko učesnika, koliko grupa će biti na takmičenju, šta je to zlatna truba i možemo mi bez trube da organizujemo neku proslavu. Sa trubom se ide i u rat, sa trubom se deca rađaju, sa trubom se venčanja u crkvi dešavaju, sa trubom, sve ono što je lepo u životu bez trube ne može. Ne morate vi sada da konstatujete sa mnom sve ovo što ja govorim i da kaže sam ja u pravu. Ali, znate šta, mnogo analitičara imamo i svako od analitičara ima neko svoje viđenje. Imamo mi tu i stručnih ljudi, ali ja cenim analitičara, one koji su radili taj posao o kome govore. A ne na osnovu zato što ja čitam novine svakog jutra, sve dnevne listove, portale i tako dalje i ja dođem ujutru i pričam o svim temama. Izvijem se ako sam vam malo narušio redose koncepcije. Niste koncepcije, lepo što ste spomenuli tradicionalno. Ali ja ću da pohvalim i vašu emisiju uveče gde je muzika, muzički program. Samo da vam kažem, ja sam uneo harmoniku u studio. Prvi put kod Amidžića. Bio je Kodić i ne znam ko bio od pevača sa mnom. Posle ovde kod vas, to je bila najgledanija emisija svih vremena. Imali ste 25... rating share i od tada posle su počele sve televizijske kuće da imaju orkestar, harmonika. Ali, boga mi, da vam kažem što se share i ratinga tiče i naša raspevana subota subotom, a boga mi i muzička emisija Uroša Božića kolege su najgledanije u Srbiji. Jesu, ja to hvalim. I ja nemam ništa protiv toga što svakog dana vi sad imate u određenom vremenskom periodu emisija Ukrajina-Rusija. I to je dobro. I sad, ko hoće da gleda, neka gleda, ko neće, ne mora. Ali vi po celog dana na svim televizijama, kad upalite, vi samo to slušate. Pazite, korona... Dozvolite mi, korona, evo, korona ponovo se vratila. Ljudi se plaše, umiralo se od korone. Znate, aj sad da vidimo, da pričamo o nekim lepim stvarima, nešto što se zove život, nova radna mesta, strane fabrike. Tu moram da pohvalim i predsjednika Srbije gde smo stvorili veoma dobre uslove da dolaze stranci i otvaraju fabrike u Srbiju. U Jagodinu, na primjer, došla je nemačka fabrika Fischer, otvorili fabriku za proizvodnju autodelova, sad prave još jednu fabriku za proizvodnju šrafovske robe i bit će zaposleno oko 800 ljudi. Fabrika Unde, koja na početku imala 200 radnika, do kraja ove godine imaće 1000 radnika. Proizvodi sedišta za automobile. Fabrika Andreja Konfekcioni, fabrika Vibak, i da je napravljena sve fabrike i napravit ću vrtić tu gde su te fabrike, bit će negde oko 3000 ljudi, gde majke koje rade u tim fabrikama dovedu dete u vrtić, ostave dete kad se završi posao i frizerski salon obavezno za dame tu gde im je radno mesto. Ali tu ste vi otvorili novu industrijsku zonu pored ove postojeće, ali kad ste spomenuli fabriku Fischer, koja inače pravi i između ostalog i tiplove,
Ne kažemo, su to specijalni tiplovi za velike betonske konstrukcije, ne samo oni za kačenje slika i visećih delova u kuhinji, nego baš specijalni tiplovi koji služe za velike betonske konstrukcije. Znači, specijalna proizvodnja izuzetno traženih proizvoda. To je jedina fabrika na svetu koja pravi te velike tiplove i fabrika Fischer je prva u svetu počela da proizvodi tiplove, tako da imaće zagarantovano tržište. Kad ima zagarantovano tržište, onda su zagarantovane i radna mesta, i plata stabilna, i ljudi koji se zaposle mogu da očekaju penziju u toj fabrici i tako dalje. Tako da mi pričamo o nečemu se zove život. Evo sada za 2-3 meseca, odnosno za 2 meseca ide zimnica. Od čega ćemo, kako ćemo da dođemo do para i tako dalje. Plate su sada veće, naravno, nego što su bile ranije godine i pre 10 godina. I da vidimo šta je alternativa ako ne bude struje, ako ne bude gasa. Šta je to što se zove alternativa za zgrade koje nemaju odžak i dimnjak, što bi mi rekli? A ima takvih. A znate šta? Ja volim i Kinu i Tajvan, ali me ne interesuje Tajvan. Niti ja mogu njima da pomognem, niti da odmognem. Ja mogu samo da konstatujem i ja i 7 miliona građana Srbije. Znate, otišla Nancy Pelosi da im pomogne. Da, otišla i kao bila tamo, ne znam, 2 dana, onda Kina podigla svoju vojsku i tako dalje. I ponovo da gledam ono što je bilo 99. godine nad Jugoslavijom, što se dešavalo, NATO agresija i tako dalje. Ma neću to više da gledam i da slušam. Ja sam siguran da Srbiju neće niko da napadne vojno, jer mi nismo ničim zaslužili. Politika koja se sada sprovodi, politika koju vodi Aleksandar Vučić, mi nismo izazivači rata. Mi konstatujemo ono što nam se dešavalo, pružamo ruku saradnje sa celim svetom, ali ne možemo mi svakog dana da reagujemo na te političke novine, takozvani bilteni u Hrvatskoj, kada su u pitanju izjave hrvatskih političara, izjave Federacije BiH Izetbegovića i tako dalje. Znači, samo to da mi bude tema. I svakog dana samo o tome da pričam. O ratu. Ja imam 5 unučadi. Ja ništa ne pričam kad dođem kući, jer ću da dignem tenziju celoj porodici, razumete, i savjetujem im da gledaju samo lepe stvari, filmove na televiziji. I muziku. I muziku. Pazite, muzika je moj sedativ. Ja volim muziku i muzika ti neutrališe sve ono što je negativno. Ali ne može muzika da ti neutrališe nerad. Da ne radiš, pa sad će da slušaš muziku, pa će sutra dođeš do para. Posle slušaš muziku ili pre posle? Ja slušam muziku kad imam dosta vremena, čak i kad idem za vikend u Paraliju. A sport? S obzirom da znamo da ste u kickboksu broj 1. Sport moram da treniram 5 puta nedeljno, jer bez sporta, ako nemam fizičku kondiciju, ne mogu da izdržim psihički umor. Ja idem nekoliko puta u Paraliju, pošto Jedinstvena Srbija, moja partija, ima kancelariju u Paraliji. Mi se uopšte ne bavimo politikom tamo. Znači, imamo TV, puštamo ljudima muziku, Dunju, Rakiju. Ako neko ima neki problem da se vrati hitno kući, ako se neko razboli, mi mu pomognemo da ode do lekara. A nećemo tamo, dižemo tenziju građanima Srbije i da im pričamo, i ljudi, jeste čuli šta radi Kina? Jeli, ljudi, jeste čuli šta rekao Bakir Izetbegović? A ste čuli šta rekao Milanović i Plenković? Pa ste čuli da sletao američki avion na Tajvan i... Dokle to više? Pa ja apelujem stvarno, pazite, ja sam osnivač televizije Palma Plus. Ja vrlo dobro znam šta su mediji. I ima nešto što se zove nametnuti program, nešto što moraš, a ima nešto i što ne moraš. Pa daj bar ono vreme što ne moraš i iskoristi ga pozitivno za nekog ko te prati i gleda. Ja volim da gledam vaše emisije. Vas dvoje ste par, spojilo se mladost i iskustvo, i niste ekstremni i ni o bilo kojoj temi kad se priča. Ali nekada morate i nešto malo šaljivo, nekada morate i nešto da kažu, ej, hoću da gledam Happy, jer nema na Happy-u, ne znam, 3 sata o šta je rekao Milanović, šta je rekao ovo i šta je rekao ono i tako dalje. Mi nikada
ne možemo zaboraviti Oluju i sve ono što su nam Hrvati napravili. Nikada. Ali ja sam bio u poseti kod Bandića, pokojnog, bio gradonačelnik Zagreba pre 5 godina. I rekli smo, ne možemo ni vi ni mi da zaboravimo ono što je bilo. A kako ćemo da idemo napred? Nemojte da učimo decu kako ste vi ustaše, a mi ne znam smo ovo, ono i tako dalje. Neka to stoji negdje u našim glavama. Ajmo da pružimo ruku saradnje. Ne možemo da budemo mi prijatelji i braćom da se nazivamo sada. A kako da sarađujemo u budućnosti? Da iskoristimo geografski položaj. I to je bio cilj našeg sastanka i poruka koju smo mi poslali. A ne da mi na osnovu nacionalnih militantnih poruka se spremamo za izbornu kampanju. Pa dok li to više? Da. Evo, pošto nam je glavna tema novi saziv Skupštine Srbije i svi smo vas videli. Kako ga vi vidite, jeste, kako vi vidite? I definitivno da će biti zanimljiviji. Evo ovako. Vidite. Dobro. E tako vidite. Malo vidite, malo ne vidite. Znači. Slušajte. Dugo sam u politici. I tamo ima sada dosta stranaka. Nemam ništa protiv tih stranaka. I ja sam za to. Šta vas preporučuje da uđete u parlament? Da li vaše dobre izjave i poruke koje ste slali posljednjih godina ste bili opozicija ili nešto što ste radili? Ja sam pre za ono nešto što ste dobro i pozitivno radili, a sada ponovo se kandidujete, pričate kad mi dođemo da ponovo radimo. A šta ste radili? I kakav je rezultat bio tog rada? U redu partije koje prvi put ulaze u parlament, odnosno partije koje nisu bile u vlasti. I oni mogu da pričaju. Pazite, za 10 godina papagaj, moj tast ima papagaja. On priča, ljudi imitira 5-6 boje glasova ljudi. Znači, kao papagaj, papagaj nauči. Ako vi 10 godina se bavite politikom, vi naučite da pričate lepo. Ali da vidimo šta su rezultati. Ja kad sam bio opozicija, ja sam nešto radio, organizovao, pravio. Dalje, tolika je navalica sada za ministarske funkcije, pa ne razgovara se u svetu s ministrom, nego sa čovekom. Ja sam obišao preko 10 država, 15. A i više puta ste odbili poziciju ministra. I to je tačno. I pazite, ja pošaljem svoj CV. Ne piše tamo ni ministar, ni potpredsjednik vlade. Radio sam više nego 5 ministara u vladi Republike Srbije. Ja odveo lekare u Egipat. Prvi otišao u Egipat pre 6 godina. Prvi napravio saradnju sa Egiptom. Bili smo samo prijatelji da to prijateljstvo pretvorimo u ekonomsku saradnju. Dalje da ne govorimo o Grčkoj, Austriji i nekim drugim državama i tako dalje. Šta ste vi radili? A preko 20 ambasadora iz moćnih država koji odlučuju o sudbini građana Srbije su bili moji gosti. Znate, jedna priča je u Beogradu, a druga priča u unutrašnjosti za njih. Ali ne druga priča u smislu da to što se priča u Beogradu i što priča predsjednik nije tačno. Ali ako ja potvrdim to iz centralne Srbije da je to tako, da oni odlaze sa jednim ubeđenjem da je to tako. Dalje, šta sam radio? Vodio sam, na primjer, svake godine u proseku po 2000 ljudi negde u neku državu. U prethodne 2 godine, u godini COVID-a, evo, na primjer, prošle godine 2000 ljudi smo vodili u Egipat i u Paraliju, da iz preko 50 bolnica iz Srbije je putovalo. I ove godine smo vodili u Egipat 160 lekara i u Paraliju 700 i poljoprivrednika, vaspitača i lekara skoro i cele Srbije. Sve to od donatora. I sad neke partije kažu, aha, da vidimo ko su donatori. A gde su, bre, prijatelju, vaši donatori? Gde su donatori iz vaših gradova? Imate vi donatore? Neka mi pošalju državnog revizora ili bilo kog da im pokažem odakle su donatori, na osnovu čega donatori uplaćaju donatorstvo i tako dalje. Evo sada, dozvolite mi, vodim krajem ovog meseca u Paraliju 550 ljudi. Znači sve strukture i sve populacije iz preko 20 gradova. I tamo sam dobio ulicu koja će se zvati Dragan Marković Palma. Znate, kad vam neko da takvu titulu u jednoj državi, i takvu koja je veliki prijatelj Srbiji, nije priznala
nezavisno Kosovo, a Srbi za svojom drugom kućom smatraju da je Grčka, onda je to jedno veliko priznanje. Ali svakako treba napomenuti da ste vi bili glavni inicijator povezivanja lokalnih samouprava u samoj Srbiji, razvijanje međusobnih odnosa, razmenu iskustava i svega, da ste vi objektivno zaista bili glavni inicijator tog povezivanja. Vidite, ja kad sam bio gradonačelnik, onda predložim da formiramo zajednicu, ne zajednicu, nego udruženje gradova. Ovo se sada zove stalna konferencija gradova koja postoji, a udruženje gradova. Na Kopaoniku od 70 gradonačelnika ja budem izabran za predsjednika, a Bratislav Gašić bio izabran za mog zamenika. I mi smo hteli da ne ličimo na stalnu konferenciju gradova, da idemo da tamo nam serviraju šta ćemo da radimo, već da vidimo šta je interes Srbije i kako mi da pomognemo Srbiji. Vidite, lokalne samouprave ne mogu samo da kukaju da traže od Vučića. Daj predsjedniče pare, zameni mi predsjednice drvene bandere, ne znam, u Loznici i tako dalje. Čovjek stvarno je fanatik, kako to sve stigne da radi? Pa daš ti izveštaj tom predsjedniku kad dođe u tvoj grad, bre, šta si ti uradio? Kako to sad mogu ja da štedim? Da se ne primaju plate odbornici, članovi gradskog veća, da nasipamo puteve kamenom pored njiva, da se voze besplatno građani Jagodine, ne plaćaju autobuski prevoz, da sve bolesne ljude koji imaju uput za Beograd ne vozimo mi opštinski automobile. Nije me narod poslao tamo biciklom, a ja vozim džipove sada. Nego prvi džip koji je ušao u Srbiju, Lincoln, u Jugoslaviju ja sam vozio, ali sam vozio džip iz razloga što sam se bavio poslom. Privrednik sam bio, deda mi bio privrednik, privatnik, otac i ja. I kako to narod glasa, ja sam jedini političar, da znate, gde u svom selu izađe 90% glasova, ja dobijem 90% od broja izašlih, 3% nevaljećih listića i ne znam, 3-4% glase za neke druge. Što je objektivno najteže, u svojoj sredini... Oni vas najbolje poznaju. Tako. Ja imam pravo da obilazim Srbiju i da pričam, da glasim. Evo, sad smo pobedili na republičkim izborima u Jagodini. Pazite, to nije nešto gdje sad mi lažemo narod ili se narod plaši i tako dalje. I pored sve negativne kampanje koju su pokušavali da vam nametnu, ipak je to ostalo bez odjeka, pre svega u Jagodini. Mislim, to su najveće gluposti, najbolje vas poznaju vaše komšije, ali da dovršim samo ovo oko vlade. Vidite, predsjednik Aleksandar Vučić je moju koaliciju SPS, Jedinstvena Srbija, ponudio učešću vladi kada mu nismo trebali. Kada mu nismo trebali. Ja ni tada nisam tražio. I bio je veoma korektan dva puta. Pazite. Sada mi se ne borimo za funkcije, i ako trebamo predsjedniku, ako on smatra da neko iz naše koalicije vredi i može da pomogne, mi ćemo mu pomoći. Ako ne smatra, siguran sam da niko od poslanika 31. neće reći, ja neću da podržim sada Aleksandra Vučića zato što nije mi dao funkciju meni ili ne znam, mom poslaniku ili mom gradu i tako dalje. Ajmo da se ne borimo za funkcije. Da se takmičimo ko će šta da uradi. Da nas rezultati kandiduju za nešto, pa neko ko ocenjuje da nam da visoku ocenu. Znate ko ocenju? Ocenju građani Srbije. Pa kako to da li Vučić toliko visoku ocenu i toliki broj glasova? Pa dobro radi. Kako smo mi u Jagodini dobili toliko glasova i pobedili? Pa dobro radimo. Ivica Dačić, ne mogu da kažem da je on jedan od najboljih ministara svih vremena, odnosno da je najbolji, ali da je jedan od najboljih sigurno jeste. Da 18 država povuklo priznanje o nezavisnosti Kosova i Metohije. Dok je bio predsjednik Skupštine, najveći broj zakona je doneto. I ne postoji državnik koji došao u Srbiju za vreme dok je on bio predsjednik Skupštine, a da nije tražio da se sretne sa Ivicom Dačićem. I to je pokazatelj, pazite, i nešto se zove i kvantitet i kvalitet, nešto što vas preporučuje, jer CV nije dovoljna priča. Vi sad ispričate, ima neko ko bolje govori od mene, od političara, i siguran sam. Ali da vidimo, bre, prijatelju, kolika je cena žita, kolika je cena nafte, koliko primaju ljudi platu u fabrikama,
šta je to što se zove porez na plate. Nabroj mi pet stvari koje su u poziciji doprinosa i poreza na plate i tako dalje. Nemaju pojmu života. Znači, nemaju pojmu života. Ali je činjenica da se opozicija u velikoj meri izašla u susret i u vreme samih izbora, kad je skinut cenzus sa 5% na 3%, kada su određeni potpredsednici, kada su određeni sekretari isto tako u... Pa 90% partija nikad ne bi prešlo cenzus da nije bilo 3%. Upravo to. To je jedna stvar, a dalje oni se rastali pre nego se sastali. Evo, videli ste. Znači, daj čoveku poziciju pa ćeš videti kako... A zamisliš da imaju vlast? Oni bi zginuli. Pa moralo bi obezbeđenje između njih da stoji svakog dana, posvađali se, ne razgovaraju, bilo je koliko partija na jednoj listi. Ali pazite, svi su oni izašli iz jedne partije, odnosno iz dve. Naprimer, moramo da konstatujemo na kraju, kada je u pitanju Kosovo i Metohija, Koštunica je amnestirao Albina Kurtija. On je bio suđen 15 godina zatvora. On je samo njega 2000 pravoslavno osuđenih terorista. I pustio ih na čelu sa Florom Brovinom. Sećate se, znate ga Flora Brovina. Kako ne, i sa braćom Azreku. Da. I šta sad? Ponovo mi vi zagovarate sad kako ste vi Srbende, a šta smo mi? I tako dalje. I ne počinje od vlasti Aleksandra Vučića, Ivice Dačića i Jedinstvene Srbije da mi imamo neku odgovornost za Kosovo. Mi ne želimo ni da okrivimo jednu partiju ili ljudi su bili na vlasti. Ali ti si iskoristio svoj položaj. Predsednik DSS-a iskoristio svoj položaj i onda vodio nas u crkvu. Da se molimo Bogu, da Bog zamoli Ban Ki-moona, da Ban Ki-moon poništi odluku nezavisnosti Kosova i Metohije. Pa čekajte, je to politička poruka. Šta smo mi, muđahedini, pa se molimo na tepihu i tako dalje. Ko ide u crkvu? Idemo kad daleko bilo neko bolestan, kad slavim slavu, kad je krštenje, kad je neki praznik, kad je neki lep događaj. Pazite, i to, ja sam bio tada na skupu ispred Skupštine Savezne, bio skup, i kaže, idemo u crkvu. Zašto? Da se molimo Bogu. I Albanci će da prihvate našu molitvu. Moleći se Bogu, oni će sad sve da prihvati i tako dalje. Oni ne priznaju ni Briselski sporazum, ni zajednicu o formiranju srpskih opština. I vidite sada, skidaju srpske tablice, traže lične karte da imate albanske sa Kosova i Metohije, će da priznaju našu molitvu, jer ta molitva će, ne znam šta da... Uslišit će nam naše molbe. Tako da, jednostavno, mi moramo da vidimo kako svako od nas, ko se bavi politikom, ne mora da imate vi ministarsku funkciju. Šta si ti uradio prošle nedelje za ovu državu? Koga si sreo? Da li si nešto dobro uradio za građane? Šta je to što građani misle o tebi i tako dalje? I da dajemo izveštaje. I da se takmičimo. A ne da se takmičimo ko će koga više dumaš u blato i sad kao ništa, majke mi, kao... Pa mi smo to čuli u kafani, rekao mi konobar Sava, a tu bila konobarica Mileva, preko čistačice Ane i tako dalje. I evo sad ja da vam kažem što sam čuo. Jer to politika. Ja ću se boriti u parlamentu, što bi naš narod rekao, za narod. Svako ko bude me demantovao, ja neću nikog da napadam. A svako kome bude demantovao i kaže da nisam u pravu, tražit ću od njega da mi objasni šta je to što se zove pravo. To znači, bolje ste mi ovako pokazali. To je pauza. A ništa, na kraju da vam se zahvalim, pošto sam video tikove gestikulaciju vašu, da vam se zahvalim na jutarnjem programu i budite malo optimisti. Ajmo da te teme koje su tužne, bolne, žalosne i teme koje se sanjaju, malo pričamo o njima jer ne možemo ništa da rešimo. Ajmo nešto što daje optimizam. Guča. Evo, to da bude tema naredni vremenski period. Idemo u Guču da vidimo onu paradu mlada na konju i tako dalje. Tradicionalni srpski običaj. Ima svadbarski kupus koji ja najviše volim.
volite i vi sigurno. I pazite, uvijek mi obećavate da će da putujete sa mnom. Znači, krajem avgusta idem u Paraliju, a posle 15. oktobra idem u Sharm el-Sheikh, vodim doktore, idem na poziv guvernera te regije. Odlično, to je. Pazite, na poziv guvernera zamolio me kako bi napravili saradnju sa Srbijom preko te regije, a inače to je najpoznatije turističko mesto. Imalo je pauzu 7-8 godina zbog ovog terorističkog akta. Da, da. I sada kažu, ćete tamo gde su ajkule ili ovamo gde nema više... Ni ajkula, ni terorista. Ni ajkula, ni terorista. U zimskom vremenskom periodu moj savjet je da se ide u Egipat, a leti u Grčku. Jer to su zemlje koje nas vole. Idemo tamo gde nas vole. Tako je. A ne tamo gde nas mrze i gde nas vraćaju istoriju da smo za sve mi krivi, a nismo. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa.